Nalazimo se ispred sportske hale u Vranju, gde će se u narednom periodu vršiti revakcinacija kineskom vakcinom. Postavljeno je 4 punkta sa 8 medicinskih ekipa. Ono što je bitno jeste da građani ne moraju da se prijavljuju ponovo, već će biti kontaktirani preko e-uprave i znati u kom vremenu mogu da se jave. Od jutros se vakcinisalo oko 15 osoba, dok se do kraja dana očekuje do 50 ljudi. Odlično se osjećam i sa prvom i sada, zadovoljno sam i sa osobljem i sa... Pa šta? Da li smatrate da ćete sada možda bezbednije da budete na... Pa smatram da budem bezbednije. Godine su pitanje, ali ipak treba se čuvamo svi. Sve je spremno, očekujemo u toku dana manji broj ljudi, dok se sutra očekuje oko 600 građana. Istakla je doktorka Jadranka Janović, upravnica Doma zdravlja u Vranju. Za sve one građane koji su vakcinisani prvom dozom vakcine, organizovali smo sportsku halu za revakcinaciju. Znači, kompletno je izvršena oprema što se tiče tehničkog dela i napravljene su ekipe koje će učestvovati tokom celog ciklusa primanja vakcine. Znači, ovde smo napravili 8 tima će biti, odnosno 8 lekara u toj celokupnoj organizaciji. Na samom ulazu pacijent se javlja na registraciju. Tu nam je podrška iz lokalne samouprave, tu su nam redari iz call centra koji prate spiskove koje smo dobili preko e-uprave za građane koji su vakcinisani i zatim dolaze na prijavljivanje u Helion sistemu, gde naše medicinske sestre svakog pacijenta ubacuju u Helion sistem, a zatim pacijent dolazi kod lekara gde se kompletno pregleđuje, bez obzira što se radi o drugoj dozi. Znači, ukoliko ima neke kontraindikacije po propisu i protokolu, znači, lekar procenjuje i nakon pregleda pacijenta upućuje na vakcinaciju. Doktorka Janović kaže da su dobili saglasnost od strane sanitarne inspekcije za rad i da se revakcinacija odvija po protokolu. Do sada je ukupno vakcinisano oko 5930 građana Sinofarmovom vakcinom. Inače, vakcinacija traje danas na punktu na infektivnom odelenju. Tu smo organizovali drugu dozu kineskom vakcinom za zdravstvene radnike, upravo zbog toga što je zbog blizine u okviru zdravstvenog centra, jer ljudi su zapošteni, rade u COVID sistemima, u bolnici i u COVID ambulanti. Takođe, u infektivnom odelenju nalazi se punkt za vakcinaciju ruskom vakcinom zdravstvenih radnika kao što je po prioritetu propisano na osnovu odluke Ministarstva zdravlja i Republičkog kriznog štaba. Revakcinacija građana u sportskoj hali u Vranju biće nastavljena i u narednom periodu od 8 do 18 sati.